Stali smo na prolazu. Zvali su ih Dveri na lepom jeziku. Na trgu grada svi su naši, brdo grešaka progutani. Zastali samo smo jedno. Dalje više nećemo. Staro koliko i suro, sivo i sirovo. A let je samo jednom jedan. Skrštenih krila sedimo. Tamo čekat ćemo sve žene, naše nerodnice. Progutani ćemo biti u blagom ljuljanju krila. Biće bolje sledeće ono koje će doći kada onda u nerodimlju sedimo skrštenih krila. Stali smo na prolazu. Zvali su ih Dveri.